Ovako izgledala kuća u kojoj je živela devetočlana porodica Kovačević. Bez vode, struje, podova i kupatila, sa trošnim zidovima i plafonom. Deca su više bila u jaknama zimskim nego ovako da se raskomote. Možeš da greješ koliko god hoćeš, ali je to duvalo sa sviju strana, baš je bilo kao da smo na polju, ne u kući. Na rekonstrukciju kuće socijalno ugrožena porodica Kovačević čekala je godinama, a onda se jedan njihov komšija obratio humanitarnim organizacijama za pomoć. Fondacija Humano srce Šapca i Fond B92 obezbedili su sredstva za rekonstrukciju, a tokom celog leta trajali su radovi kako bi Kovačevići dočekali zimu u suvom i toplom. Dobili su i kupatilo koje nikada do sada nisu imali. Niko nije dovoljno jak i dovoljno bogat da može rešiti sve probleme s kojima se naši sugrađani suočavaju i samo ujedinjeni možemo više. I ovom zajedničkom akciji B92 i Fondacije Humano srce mi smo odradili dosta toga da deca imaju humane uslove za život. Pa ja sam srećna. Što si srećna? Pa što imam svoju sobu. Mislim, ja i sestra imamo svoju sobu. I... Ne mogu rečima to opisati kako se sad mi osjećamo. Jednostavno ne možemo da verujemo kao da se budimo u sopstvenoj kući, kao da sanjamo, eto, još uvek smo pod utiscima. Šestoro maloletne dece dobilo je donaciju u odeći, obući i hrani. Porodici su uplaćeni doprinosi za zdravstveno osiguranje i za ostali računi za komunalije, a dobili su i donaciju u semenskoj pšenici koju će zasijati na svom imanju.